U tom kutku gde mi pokatkad izrastu čađava krila i zarđali prsti, zapalim mirišljave sveće i krenem sasvim drugom stranom od spaljivanja prstiju. Biće da je to šrapnel kukavičluk. Zbog onih putovanja zagrcnutih ozonskim udasima, kad mi iz kose raste tiha kiša. Obraz dotičem ljubičastim krilima, a zelene ruke nebo napune podivljalim lotosima. U očima mi odsjaj kojim te nikad nisam uspela obuhvatiti. U tom kutu iznova buncam da sam se rodila kao zvezda. Glupost. Njihova sveobuhvatnost sporo putuje, postale su klošari, spavaju pod mostovima u kartonskim kaputima, žicaju za pivo ispred supermarketa, mada mi niko ne veruje, ni ti. Devalvirala je romantičnost, kao i život i smrt. Kao ljudi od kojih su življe lutke u izlazima, mada viđam neke koji žderu na ulici, pitam se kad su izmislili kioske Hot Sapiens. Mislim tamno sivo, slušam jezikom, u porubu haljine nosim bele oblake, da te podignem i iščupam iz korena u kome stoji epitaf da sam umrla najpre u tvojim snovima, potom u zori bosiljku mladosti. I kako god se otelotvorim, to je nedovoljno za zrnevlje istine koje bi trebalo proklijati u neopipljivo. Treba spaliti ove prste i kosti, možda konačno zaborave mastilo. Crnohumorno se smeškah kako vidim kao Claude Monet. Prošlo je od tada par poderotina na košulji od trešnjenog tila. Više se ne smejem. Željne mi oči oštrih ivica. Guše se pokreti u akvarelu. Jednom ću izaći odavde napipavajući obrise. Samo da ne bude kužna godina svilenih buba. Treba spaliti ove prste i kosti. Možda, konačno, zaborave mastilo.